Da li si nekad imao utisak da si neostvarena? Da li te je to mučilo? Da li si imala utisak da se nećeš pomaći sa neke tačke u životu i kako si se izborila sa takvim sličnim trenucima? Ne, nikada nisam imala utisak da sam neostvarena. Uvek sam smatrala da sam ostvarena. Šalim se, Marija, izvini. Jedan, dva, tri, dva, dva, tri. Znači, 101 put. hoću da odgovorim, da krenem ovako sada. Želim da odgovorim na pitanje My Life Story Luna, kanal, znači Luni, iz Londona, koja me pitala kada bi se vratila u prošlo, da li bi opet otišla u Ameriku? Verovatno da, ali drugačije bi neke stvari uradila. Da li se kajem? Da, ima stvarno momenata kada se baš kajem što sam otišla iz Srbije. Da li ikad pomislim da bi se vratila u Beograd da živim tamo? Da. Mislim, ne znam kako bi to bilo izvodljivo, ali ono kao nekad maštam kao jao, živeću negde na nekom mestu koje ću voliti pa ću šetati Kalemegdanom, ići ću na ušće, negde ću živeti blizu reke. Šta te zadržava najviše da se ne vratiš? Pa najviše me zadržava to što ja ne znam da li bi tamo bilo, kako bismo se mi sad tamo navikli, mislim, kako bi ta sad opet promena izgledala, kako bi se odrazila na Nestora, a najviše u stvari zbog njegovog školovanja. Mislim, ako smo već izdržali tolike godine i toliko smo imali raznih iskušenja, da onda valja istrpeti da se on odškoluje ovde, pa posle može da bira, jel, gde će da živi. Biće mu više vrata, će mu biti otvoreno ako bude ovde studirao, tako ja tako smatram. Da li misliš da ste se svi promenili i da niste više isti kao dok ste živjeli u Srbiji? Da i ne. Neke osnovne životne neke principe smo zadržali. Znači prosto neki sistem, ali kao neke osnovne vrednosti ove životu koje smo imali. Naravno, čovjek se nadograđuje, pa samim tim se menjaju neka shvatanja. Proširili smo vidike, definitivno upoznali smo različite kulture, jedan totalno drugi način života, osetili smo neke emocije, i prosto tim odlaskom iz Srbije mi smo je izgubili dosta, znači što se tiče familije i tih najbližih i same Srbije koja ti daje nekakvu snagu, jer prosto nije prirodno otići i godinama znači, to smo već pričali, da je to London ili neka Austrija, pa dođeš više puta godišnje. Ovo u Ameriku, em je skupo, em je daleko, srećni su oni koji mogu jednom godišnje da dođu do Srbije, i to meni nije prirodno da ti moraš tako godinama da čekaš da odeš, da vidiš malo svoj kraj. Što se tiče odnosa prema Srbije, nismo zaboravili ni ko smo, ni odakle smo. Prihvatamo, znači sve, poštujemo sve i očekujemo da to ljudi za uzvrat poštuju našu kulturu i ono ko smo mi, jer to je negde ideja ove Amerike, jel, trebalo bi bar da bude, ali i ljubav prema Srbiji se nije umanjila, čak naprotiv, to ono kad je tako daleko, onda shvatiš i neki pojam o vremenu i prolaznosti života i koliko su ti familija bitna, jer je ne vidiš, nemaš onako kao tu ti je, nego znaš da je daleko, onda ceniš ono malo kad ste zajedno, barem misli da bi tako trebalo da bude. Iako smo mi ljudi, ne umemo baš uvek to da pokažemo na pravi način. Šta ti se najviše sviđa u Americi i bez čega ne bi mogla da živiš bilo gde drugde? Pa ne znam, jer volao bih da znam kako je živeti recimo u Španiji, Italiji i tako nekim, ili možda nekim sređenijim zemljama, skandinavskim, mada ne mogu da podnesem taj mrak i to sivo vreme. Najviše mi sviđa otvorenost, što ljudi nemaju toliko predrasuda. Ja se užasavam kad u prevozu u 21. veku i dan danas, mislim pre 2 godine kad sam bila, kad ljudi bulje od glave do pete u nekog ko ima, ne znam, drugačije boje patike ili jaknu ili nešto tako. Toga ovde nema. Ja nisam bila tako ni pre dolaska, ali recimo to je neka možda sitnica. Ono što mi smeta mi što tako neke stvari su totalno neorganizovane. Čekaš ne znam, mesecima za neku birokratiju i za neke stvari, mislim, to je stvarno strašno. Tako da, eto, to bi bilo to. Marija X, da li si nekada imala utisak da si neostvarena, da li te je to mučilo, da li si imala utisak da se nećeš pomaći s neke tačke u životu i kako si se izborila sa takvim ili sličnim trenucima? Da, bila sam u situaciji da mislim da sam neostvarena, čak i dan danas mislim, ja stvarno smatram da nisam ostvarena
vokacijski, znači u vokaciji, ono, ko sam, šta sam po profesiji. I mučilo me jeste, više me ne muči, jer imam mnogo drugih stvari koje me mnogo više muče od toga, nažalost. Imala sam utisak da se neću pomaći sa tačke, i kada nisam mogla da nađem posao, i kada sam cupkala u mestu sa tom nekom zaradom gde sam radila. Izborila sam se razgovorom sa porodicom, sa prijateljima koje nemam. Šalim se, realno u Njujorku trenutno jako malo, ni sa kim da kažem da se družim, nešto da se mi viđamo. Ali sa porodicom, odlazak u prirodu na neka lepa mesta, knjiga, uvek knjiga, da, i uvek film i muzika. Znači, to je ono, tako da zaboraviš te neke stvari, da to me spašava. Pita me Nacka, kako prolaze grafički dizajneri u Americi ili Kanadi? Ona je mlada, ima 22 godine. Bravo. Pa, otprilike sam pronašla jedino to da je neka srednja satnica 23,41 dolar. Na sat srednja plata godišnja 47.640 dolara. Znači godišnje, pa podelite na mesece. Počinje, znači, od 27.950, pa ide do 82.020 dolara godišnje. Onda mi pita Igor Simić, a da li bi mogla da napišem o životu drugih ljudi koji su došli na, koji odznači na turističku ili sezonsku vizu i ostanu posle toga ilegalno da rade? Ne zato što ih ne poznajem, mislim, znam, sigurno ih ima, i onako neki možda, mislim, možda postoji nešto na YouTube-u da neko govori. Ja konkretno ne znam kako ti ljudi žive, ne znam kako opstaju, kako se leče pre svega, jer kako kupuju bilo kakav lek. Kad ti zatreba, dobro, ja sam malo fokusirana na zdravlje, recimo ako imaš dete, to je za mene neizvodljivo. A ovo drugo pitanje je vezano za State Washington i izdavanje vize, nisam baš razumela zašto 5 godina. Semi Mime pita da li meditiram. Meditiram mnogo manje nego što jesam, nažalost, jer ne mogu da se organizujem u haosu koje traje već od jula, ali planiram to da promenim jer mi je jako važno. Da li čitate neke knjige za podizanje motivacije, rada na sebi? Da, sad ću ti reći koje. Bih ti predložila, već sam jednom pričala, ali ajde, nema veze. Koji hobi, aktivnost me najviše opušta? Pa mislim, biti sa životinjama, biti u prirodi sa mojim najmilijima, prilike to. Da li praktikujete zakon privlačenja? Votek sam spoznala, mislim, pre 4 godine i Ana Bučević mi je mnogo pomogla, njena videa, međutim do jedne granice, onda sam shvatila da to kraj, znači kao neka psihologija učenja do nekle, da, ali u dubinu ne, jer mislim, s nekim stvarima se ne slažem, ne dobijam odgovore i ne smatram da je to duhovnost. To je potpuno nešto drugo i prosto, ono, danas je kao sve vortex i malo me to onako, nekako se banalizuje cijela ta priča. Zakon privlačenja postoji, to je uzrok i posljedica negde. Kakve su ti misli, takav ti je život. Otac tada je to govorio, znači ništa to nije novo. Nove su te neke metode i tako dalje. I ima fantastičnih stvarno stvari, ali ne privlačim u tom smislu da kao vortex je sad moj život, znači vortex i kontrast, to ne, apsolutno ne. I kad sam to shvatila, mnogo mi je lakše. Knjige, ajde, neću sad nekim pravim redom, ali ovako. Omram Mihail Ajvahov, njega sam preporučivala više puta, on mi je promenio život. Moć misli, zlatna pravila za svakodnevni život. Jedno sam čak i čitala deo neke priče, joga i ishrana. To su jedine tri knjige koje su bile na srpskom. Još jedna sad nova knjiga, da li njegova biografija ili tako nešto, čula sam da se izdalo, što je mi jako drago. Ja imam bar nekih još 10 njegovih knjiga na engleskom i neke su jako, jako komplikovane, jer on ima stvarno literaturu. Mislim, on nije bio pisac, ali je bio veliki poznavalac i ono stvarno čovjek koji ima šta da kaže. Masaru Emoto u knjizi o vodi, koju ste sigurno čuli, gde je otkrio naučno kako voda pravi kristale i reaguje na lepe reči, lepu vibraciju, pošto svaka reč ima svoju vibraciju na bilo kom jeziku da se govori. I ona formira divne kristale, a recimo kod nekih loših misli ne može da formira i onako bude ružnog, da kažem, oblika. I ta voda pamti, kad to shvatite, onda shvatite koliko smo mi zapravo kao bića koje smo ono,
koliki procenat voda, tečnost, jel? Koliko je bitno što mislimo, jer sve naše ćelije, znači to sve pamte. Tako sam tu i shvatila onda i uopšte to osveštanje vode, znači ta voda koja zapamti tu molitvu, koja ima u sebi ovaj, te blagoslove, to je nepocenjivo. Moć duše Johna Hollanda, uvek, znači ima knjiga Louise Hay, Edgar Tolle, onda ovaj, Deepak Chopra, to su kao poznati današnji, Anthony de Mello Buđenje, Prorokov vrt, ali suština je meni Halil Gibran, meni je omiljeni pisac, ali ova knjiga, tako, mislim, ono, proza, poetično, da ne mogu pisati. Vladimir Megre, Rus, koji je ovaj, napisao, mislim da ima 9 nastavaka o Anastasiji, ženi, žena, ono, fairy, koja živi u šumi, u skladu s prirodom i sa životinjama. On je prepustio čitaocima da odluče da li je ona stvaran lik. Za mene je stvarna, za mene nije izmišljen lik, tako da ima dosta da se čita i taj prvi deo je njegovo ono kao, ne kreće odmah tako uzbuđenje koje će naslediti te kasnije pri kraju prve knjige, pa druga, pa treća i tako dalje. Razna žitija koja mogu biti blagotvorna. Žitija, ovaj, razgovori sa starcem Samsonom, žitija Svetog Nektarija od Egine, onda Sveti Serafim Rose, onda divan Vladeta Jerotić, njega možete slušati na YouTube-u, ja mogu neprekidno da ga slušam. Približavanje Bogu. Pitala me devojka, zaboravila sam ime, da li je lakše doći u Ameriku sa partnerom? Da, uvek je bolje imati, ako nemate decu, uvek je to bolje, možete se osloniti na nekog, imate nekoga kome verujete, imate nekoga koga volite ili, znači, prijatelja. Mnogo je lakše, ali sa decom je teže uvek jer sistem vrednosti drugačiji, ne možete kroz neke stvari da prolazite baš tako glat kao kad imate malo dete. Nevena Glumac me pita da li ću snimati na engleskom. Nikad ne reci nikad, meni su to pitali čim sam počela da snimam videa i mislili su kao to će biti bolje jer će me, mislim, više ljudi moći da me prate. Ali što ja imam to toliko da pričam s ljudima koji ne razumiju odakle, mislim, odakle dolazim, nego jedino moji ljudi, moj narod, znači sa Balkana. Tako da to nije imalo smisla, niti će imati, jedino ako budem radila neke intervjue s ljudima. Desilo mi se da nisam uspela da realizujem, čovjek me molio da mu pomognem oko YouTube-a. Njega sam upoznala kada snimala baš film za YouTube kanal, bila sam na bazenu, a on se bavi, znači, isceljivanjem, on je iscelitelj i bavi se, mislim, duhovnošću i izlečio se od, medicina kaže, neizlečive bolesti, kancera. I čak mislim da ima nekoliko videa koje je neko s njim radio, ali ne, mislim da nije njegov kanal. Ovaj, i on je rekao da, Don Vaka, mislim da se zove, u Vegasu, a on je isto iz Njujorka. Ovaj, i onda je rekao da bi volio, ako hoću, da mi bude gost na kanalu, iako nije imao pojma sadržajno mog kanala. Možda ne znam kako mu je to, možda je predosetio da nije nešto strašno na ovom kanalu. I žao mi je što to nisam uradila, jer mislim da bi toliko pametnih stvari mogao da kaže i to bi naravno bilo na engleskom, pošto je čovjek Amerikanac i morala bi dole prevod, to bi bio posao, ali recimo tako nešto u buduće kad bi mi se desilo neka šansa da s nekim odavde snimim, to bi mi bilo da, to bi, znači, u tom smislu da. Crna Jelena mi pita, zdravstveni sistem malo detaljnije, zašto mislim da je najgori, od najgorih na svetu? Pa zato što zaista je brutalan. Brutalan je onog momenta kad se razboliš i na poslu i nekako i osiguranje može da ti prosto ne prihvati, da te leči, jer ako vide da si, na primjer, dobio osiguranja, da si imao neke znake bolesti, tako neke stvari, ono pre-existing condition, to sam pričala, neće te ostaviti oni na ulici, ali će ti doći račun, koji, recimo ako imaš neku hitnu operaciju, i kao ljudi misle možeš da ne platiš, možeš godinu, dve dok te ne nađu, a nađu te uvek. I onda na kraju ti oduzmu od plate, 50 ili 100 hiljada treba da kao u ratama plaćaš, pa sad platiti to, mislim. Došljaka, tretman, meni je okej, okej, ne mogu sad baš, mislim da je to ovde sasvim još uvek za sada normalno. Lavita je Bela me pita razlika Long Island i New York. Pa New York je deo, mislim, Long Island pripada New Yorku, gradu New Yorku, ali postoji ta New York City koja je ta urbana, jer Long Island je zapravo kao predgrađe. Gde je bolje živjeti? Tamo gde
ako više želiš da si ono kao da ti ne treba uopšte auto, to je onda city, a ako želiš Long Island, to znači da voliš malo više prostora da imaš, malo više mira, malo više prirode. Gde je lakše naći posao? U gradu. Mislim, većina ljudi koji žive na Long Islandu, oni rade u gradu, jel? Mnogo malo njih radi ovde. Visina mesečnih primanja zavisi šta radite, gde je jeftinije, bezbednije, zavisi koji kraj. Neki kažu da je Long Island bezbedniji, moguće. Moguće, rentiranje je, mislim, možda skuplje na Long Islandu u smislu jer su ovde uglavnom kuće, nemate toliko malu kuću kao što je neki studio koji se može naći, ali generalno tamo je sve što si bliže, city sve je katastrofa skupo, tako da i studio, jedan minijaturni od 12 kvadrata će vam biti stravično skup. Pita me plavoka crnka, da li ima šanse da se preselite u Kanadu? Imam tamo rodbinu, mislim da šanse nemam da idem, a da li bih želela, u ovom trenutku ne želim nigde da se selim jer sam toliko umorna i treba da se skrasim. Znam da je tamo možda sistem sređeniji, ali ja nemam jednostavno snagu da započnem iz početka u nekoj novoj državi. Ivan Vasić, da li su programeri IT dosta traženi? Jesu, to, super su traženi, to sam čula više puta. Stefi, cene hrane i tehnike u USA, gde je skuplje, gde je jeftinije, zavisi da li ste zapadna obala Kalifornije, istočna obala sve države ili pak Nevada i tako neka država koja je jeftinija, u zavisnosti od toga. Onda SSS me pita, najpozitivnija i najnegativnija strana života u Las Vegasu i Njurku. Najpozitivnija strana Las Vegasa, uvek je sunce, skoro uvek, palme, čist grad, uređeno, sređeno. U blizina država, koje potpunimo drugačiju klimu, dođete za sat, dva, tri, za četiri sata do obale Kalifornije. Ima fenomenalnu energiju. Prosto jedno posebno mesto. Ono što je negativno, možda taj trip, to što se tamo kao radi, ali najnegativnija mi je klima u smislu ne sunca koje obožavam, nego što je tamo strašno vruće su leta, znači kad kažem vruće to znači preko 45-50 stepeni, to je 60-65 na betonu kad izađete na ulicu i temperatura noću preko 35-38 nekad, tako 4-5 meseci, jezivo. S druge strane, dobro, nema toliko mogućnosti kao u Njujorku, na primjer, deficit lekara specijalista, nema javnog prevoza, sve morate prevozom, s druge strane opet sve je blizu i nije toliko zakrčeno. Tako da sve ovo što sam navela, otprilike u Njujorku, samo suprotno. Znači, Njujork je zagušen, ima previše znači, ljudi, prljav, ali je centar sveta, znači u kulturnom, kulturološkom smislu, u bilo kom, znači sve što možete zamisliti naći ćete u Njujorku od najboljih i od najgorih stvari. Njujork je bliže Evropi, jeftinije su karte do Srbije. Da li možete, kaže, ići na kupanju u blizu Mineole, plaže, Jones, Long Beach i tako još neke plaže, ima 20 minuta kolima, jedva čekam proleće da to malo istražimo. Koliko dana je potrebno za obići New York City i pritom uspjeti vidjeti dosta znamenitosti za mladi bračni par bez djece? Haha, znači brzi smo. Ja bih rekla nedelju dana, znači 7 dana. Oni koji mogu dve nedelje, super, možda to i previše. Ja znam prijatelje kojima i 3 dana bilo previše jer smatraju da su videli i dosta, da je New York izvikan, da je prenabuđeno sve, da su ljudi jako bahati na ulici, ono, guže svuda, pogotovo ako praznicima dolazite. Znači ja mislim da nekih 7 dana bi bilo ono kao ni previše, ni premalo za mene, da vas ne zaboli glava, da vas ne zabole noga ako stvarno želite da prođete. Stefan Tesić me pita šta mislim o Lady Gagi, šta se u Americi piše o njoj, da li je voliš? Volim je, ponekad ume da bude malo morbidna. Nisam neki tip koji ima naklonost ka morbidnosti, ali mislim ovako, dopada mi se, volim je. U Americi piše se uglavnom dobro, mislim, malo su kritikovali kad je nešto se mnogo politički izjašnjavala i možda smo se mi slagali sa tim njenim stavovima, međutim sve te celebrity su posle izvesnog vremena mi se smučile, jer sve ja to kontam i okej, u redu je to, razumem, oni su u pravu, ali mislim da su trebali da dignu neki glas iza svih ovih 8 godina i 20 godina, kada je sistematski uništavan Bliski istok, kada je
ono, ubijali ono, Siriju, sravnili sa zemljom. Ne sjećam se da je Lady Gaga bilo šta posoljeno na Instagram, ili da su toliko pričali, čak i Meryl Streep i tako, da su svi to kao pravili od toga veliku buku da se to čuje. Ne sjećam se, tako da mi je to licemerno. To mi je totalno hipokrizija ogromna. Jelena Stojković me pita kako se Nestor, znači moj sin, snalazi u toj frci. Verovatno smo kao porodice vezani, jesmo. Prihvaćen je super u školskoj sredini i srećan i zadovoljan, ima više prijatelja i društva ovde. Interesantno. Mislim, to, zbog toga mi je jako drago. Tu uvek je bila frka da li će, kako će se on snaći kad dođe, kad promeni sredinu. Znači, dobro se snalazi, jesmo vezani. Ana Popović pita, mnogo mi se sviđa ime vašeg sina, hvala, Nestor. Zanimljivo mi je značenje tog imena, one koji se vraća, koji čezna za domom, neka simbolika, rekla bih. Pa da li Nestor zaista čezna za Srbijom ili pak Ameriku smatra svojim domom? On strašno čezna za Srbijom i zaista ovako sad kad ste to napisali, mislim da uopšte nije slučajno što to ime nosi, ima malo idealizovanu sliku o Srbiji i samo čeka da završi školu da pređe da živi u Srbiji. Njemu je to ideal, on smatra da smo mi mnogo propustili i oduzeli njemu što smo uopšte došli u Ameriku. Tako da, ali eto, sad mi to zbog školovanja želimo da nastavimo da budemo ovde i vidjet ćemo kako će se dalje. Ali znam, nikad neću zaboraviti kad sam prvi puta nakon 6 ili 7 godina došli iz Amerike u Srbiju, da smo se vraćali od jedne bake, znači od moje svekrve smo išli kolima, moj tata došao po nas i na Brankovom mostu on je onako gledao u reku i rekao, mama, ja se osjećam, i onda rekao, it feels like home, zato što on tada govorio i malo jedan, malo drugi jezik, govori srpski, znači odlično, ima mali, blagi akcenat, koji ga strašno nervira i jedva čeka da ga izbaci. Rekla sam mu da se time ne opterećuje i tad sam znala da je to prosto nešto što se osjeća. On je takav, iako je bio i tad jako mlad, imao je to 13 godina, mislim, ili 12, on je to osjetio. To njemu nisam mogla da ga naučim, da kažem da to je tvoj dom. Ako on to ne osjeća, jer je ovdje probao zapravo više godina u Americi nego u Srbiji, ali on pamti neke stvari kad je bio mali, sa 8 godine sa mnom bar pratio seriju Ranjeni orao, ne zato što ga je, njemu to nije bilo dosadno, jer je volao da čuje srpski, jer je volao da, znači kako zato je stari grad, Beograd, stara ta neka, znači Srbija s početka veka i tako to. Vi Baby me pita, organizacija života u smislu sa školom sina, pa sad je to sve okej, u toj srednjoj školi nema nekih problema. Jedna plata možda se priušti, mislim, problem je ovdje što najveći deo plate odlazi na rentiranje ili na, znači, kupovinu, odnosno na kredit od stana ili ti na mortgage, i onda vam 80% ode na to, jer je to jako skupo jedno i drugo, i onda vam malo ostane za život. U kulturnom smislu kvalitet života nam je nikakav. Nema se vremena za izlaženje, ja nisam trenutno ni u situaciji, a naravno neke te predstavi, to nemam pojma koliko to košta tek ovdje u Njujorku. Tako da u tom smislu mislim da to nije baš jednostavno. Može se naći, ovdje svašta može se naći, nešto ne mora da skupo košta. Tako je i sa hranom, ukoliko je platite skupo, ješćete organsku hranu, mada ja više ne znam kome da verujem. A budućnost školovanja Nestora, mislim da je na Long Islandu odlična, da su ovdje odlične univerziteti koji nisu toliko skupi, godišnje između 6 do 10 hiljada dolara, što je ništa u odnosu na 20 ili 40 hiljada godišnje, što neki fakulteti koji nisu oni najskuplji traže. Tako da on će, nadam se, studirati i to ćemo, nadam se, nekim kreditima moći da mu priuštimo, jer ovdje deca se zaposle pa posle otplaćuju kredite kad završe fakultet. Zamišljena je me pita, da sam mu na par navrata rekla da sam vezana za moju sestru, jesam. Zanimalo me koliko često uspijevate da se vidite i provedete kvalitetno vreme zajedno. Pa znaš šta, pitaš me, sad me baš ubadaš u srce. Moja sestra, imala sam tu sreću da je došla nakon 3 mjeseca od našeg preseljenja u Njujork, to je bilo sad za Novu godinu, i bili smo 10 dana, ja bih rekla, stvarno kvalitetno zajedno, ali ne vjerujem da će to biti više od 2 puta godišnje. Ja bih voljela da se vidimo više, ali
to mi je bolno pitanje. Kako o sinu prenosim ljubav prema Srbiji, kroz običaj ili nekako drugačije? Pa da, kroz običaj, kroz priču, kroz osjećanje. Mislim da on osjeća. Da neke stvari prosto, on je takav tip intuitivan i nosi prosto taj neki kod u sebi, zaista. Imate decu koja odrastu i koji šaljete stalno u Srbiju svake godine, pa ne osjeća da im je to dom. A imate decu koja, doduše moj sin se nije rodio u Americi, ali imao samo 5 godina kad je došao, ali on nije svake godine išao u Srbiju i on ima toliki osjećaj pripadnosti i on želju da se vrati i da je to nevjerovatno. Tako da to je, i mislim da i do deteta samog, mislim i do nas. Trudili smo se da napravimo neki balans, jer ipak kad živite ovde, treba poštovati ovu zemlju kako god daje, znači na stranu politika i government, ali ono što nam je pruženo ovde, pruženo nam je i treba, znači, biti širokih shvatanja i naučiti nešto, i onda ako se već jedan čovjek vrati, da se vrati širokih nekih vidika. Da li su se Srbi u Americi zaista držati zajedno i pomože jednim drugima kada zatreba? I da i ne. I kakva su vaše iskustva s našim ljudima tamo, i loša i dobra? Ima svakakvih ljudi zaista. Mislim da se naše definitivno ne druže. Vidim u nekim državama, tako na nekim Facebook stranicama i fotografije, to sve, ali mislim da to nije nimalo kao, na primjer, kao što se Jevreji ovdje drže ili Albanci, čak i Hrvati, mislim da kod nas postoji taj malo problem. Pita me Marko Stošić, izvini Marko, evo sad vidim pitanje, neću umjeti ti odgovorim o razmjeni učenika, da ne znam o tome, flex, morat ću da se raspitam šta je to, izvini, molim te. Ludi Baja, Partizan ili Crvena zvezda, znači Delije ili crno-beli grobari, znači ne znam, moj tata je bio navijač Partizana, ja mislim, ja nikad se nisam izjašnjavala, meni je onaj koji je bolji u tom trenutku i volim, i toliko su mi dragi jedni drugi, idu mi toliko na živce što se mrze njihovi ti navijači, i to me strašno nervira, ja sam protiv agresije svakog tipa i meni to ide na živce, ja volim da sport je sport, da to bude onako jedna fina poštena igra i da nema neke svađe, nekog tog huliganskog navijanja. Tako da ja se nadam da sam odgovorila na sva pitanja. Ivana G. me pitala o zdravstvenom osiguranju, o to ću pričati u nekom drugom videu. Imala sam pitanje još od jedne, ja ne mogu setim ime devojke koja me pitala da li je lakše doći u Ameriku sa nekim, na primjer sa partnerom. Da, jeste. Bez dece uvek je lakše, imate na koga da se oslonite. A s druge strane, ako imate dete, onda su vam prosto sistem vrednosti ili neki način života, standard vam je uvijek viši kad imate dete. Ne može dete da bude negde u nekom tako bezveznom kraju ili stanu. A još me neko pitao da li bih se vratila, da li bi otišla u Kaliforniju. Ne, isto je skupa, još i dalje, duplo dalje od Njujorka, od Srbije, odnosno na Njujork, znači samim tim i skuplje su karte. Treće, trusno je podneblje, sklono zemljotresima i zakrčenost, znači nema javnog prevoza, jako puno, mislim, mnogo se vremena potroši u prevozu, ali inače obožavam Kaliforniju, ima predivne, savršenu klimu, eto. Tako da ja moram ovog momenta da prekinem i previše sam pričala, ne sam iz kog puta, danas sam samo dva puta snimala, samo danas. A jedno 5-6 puta sam snimala do sad i evo, nadam se da će ovo da ide kao, ne znam kako će ovo svetlo biti, sve ovo je još uvek u fazi raskrčivanja, ali ja vas puno pozdravljam do sljedećeg videa. Budite tu, pišite mi ako želite neku konkretnu temu o kojoj možemo da pričamo. Hvala vam puno što ste tu, mnogo mi znači vaša podrška. Vidimo se uskoro, ćao vam.